Jeste strah od biti poležen. Hoću da dam Simonidi i Filipu reč, ali prvo moramo da idemo na Lepu Lukić povodom smrti Merime Njegomir. Milan Raon se uključuje. Milana, izvoli. Tako je, Jovana, pozdrav svima u studiju i svim gledalcima. Nažalost, vest koja je rastužila sve da nas je ovoga jutra, posle kraće, ali vrlo teške bolesti, napustila legendarna pevačica narodne muzike Merima Njegomir. I tim povodom došli smo do njene koleginice i prijateljice, čuvene pevačice Lepe Lukić. Lepa, šta kažete? Da li ste se prvo malo smirili, pošto ste bili vidno uznemireni kada sam vas pozvao? Nisam se smirila, popila sam tabletu i tablete me še mutili na levo, desno, jaka je malo. Jer ja to ne pijem uopšte. Eto, samo ako se tako nešto desi. Ja potresla mi ta vest, strašno potresla. Svi znaju da sam ja sa Merimom bila najbolja koleginica. Uvijek sam govorila četiri pevačica koji ima kontakter. To je Snežana Đurđević, Zorica Brunsnik me juče zvala da me pita kako mi je. To su te četiri žene koje jednu drugu zovemo kako su i zbog ove korone i zbog svega. Ovo Merime što se desilo, to je tako brzo, znala sam da je bolesna i stalo sam brinula, nisam smela da zovem, jednom sam zvala, pa sam se i čula sa njom, pitala sam Marka, smijem da se javim, pošto nije onaj isti telefon i on mi je dao. Marko je sin? Sin, Marko je sin i ja sam nju pozvala i malo popričala, ali sam se rastužila isto. A on je bio tamo, Marko, kaže, i on me pozove. Lepa, kaže, nemojte, molim vas da plačete pred Merimom. Mi svi izbjegavamo da plačemo. Nije vama teže nego nama, deci. Ja znam, kažem, da nije teže, ali ja sam tako emotivni, ja ne mogu da se uzdržim. Kaže, gospođa Lepa, ako ne možete, molim vas, nemojte zvati da plačete pred njom. I ja sam prestala da zovem i sad me je javio prvo novinar iz Informera, pa posle toga me zvao Ivan iz Legendi, jer on je tamo isto deo na Kosmaju. Mene je jedna Merima, ona mene napravila tamo kod neki ljudi da se odmaram. To je onako, iz Beča su ljudi, tamo ima vikendice, mnogo lepe, kao montažne kućice. I to je mnogo lepo, sređeno, ona kaže, tu može da se odmaraš kad god hoćeš. I dala mi telefon i ja sam odlazala nekoliko puta tamo i družila se sa Merim. Ali ovoga puta ja pozovem i puno je bilo, nisu mogli da me prime. I ja zovem Merim i ja kažem, šta je ovo puno? Kaže, ima i oni nešto snimaju za neku seriju, film, ne znam šta mi reče. Kaže, nema problema, ideš u moju kuću, ja neću ovoga puta biti tu, idem na odmor na more negde. Dakle, toliko je negde bila otvorena. Prisne bile, da tamo ja kad sam odlazila da se odmara, nisam odvajala od nje sa Ivanom i sa njom sam se tamo družila. I ne mogu da verujem da je nema. Onda sam otišla, to su bile tropske vrućine, nije moglo da se šeta. I onda ja se odlučim ranije da odem kući, jer šta mi vredi da budem kući, onda bolje da budem u mojoj kući. Još neka anegdota ili uspomena koja će vas zauvek podsjećati na Merimu, pored naravno njenih velikih pesama? Ja ću nju da se sećam nje kao dobrog čoveka, pored toga što je izvrsna pevačica, i to mi svi znamo, ne treba ja da kažem, ali biti u takvim odnosima sa pevačicom koja je u isto vreme sa mnom na estradi i sa svima nama, ali sa mnom se najviše čula telefonom i družila i tako su mi komunicirale. Ne mogu da verujem da je to Marko mi je rekao, lepo, samo ako ne možeš da se uzdržiš, nemoj, molim te, zvati Sekira se mnogo što ti zvala, i ona zna koliko ti voliš nju i to. Ja sam riskala što me glava nosi kod svi novinare. Tako da ima po čemu ona da se pamti. I mi svi da je pamtimo. Po dobroj pesmi, po kolegijalnosti,
žena je tela svakom da pomogne i kad je neko treba da se saranju aleju, trčala je Merima i uradila to i za Stanišu Stošića i za mnoge. Ma bila je tu za sve. Bila je tu za sve i stvarno velika jedna tuga i velika žalost što su otišli Marinko i ona u dve nedelje, da. Hvala vam lepa, čuvajte se i pokušajte da se smirite, ajde tako da kažem. Se zna kad će biti komemoracija. Pa, to će biti saopšteno narednih dana. Ide po sahranama, ali ići će na komemoraciju. Saznaćete verovatno u toku, ako ne današnjeg dana, onda već sutra. Hvala vam svakako na ovom razgovoru. Naravno, na kraju da i lepa i ja izjavimo saučešće porodici. Hvala puno, Milane. Mi izjavljamo saučešće porodici Merime Njegomir. Merima je bila moja gošća nekoliko puta, čak i u novogodišnjem programu pre tačno godinu dana. I ja je privatno mnogo volim. Ona je školska drugarica mog oca. I žao mi je zbog svega ovoga danas, ali iza nje će ostati njene pesme.